sprema se neviđeno. Večeras će na velelepnom imanju Šimanovcima održati se još jedna spektakularna žurka koja je na programu TV Pink odmah posle emisije Amidži Show, a veliki šef je za učesnike elite spremio pravo iznenađenje. Sudeći po popularnosti ovog pevača, u Šimanovcima će nastati pravi haos kada on bude ušao. Večeras će učesnike najgledanije realitija i milionski publiku Pinka dobro zabaviti popularni folk pevač Uroš Živković. On će svojim, ali i hitovima legendarnih pevača, atmosferu dovesti do usijanja, a nema sumnje da će njegov dolazak obradovati baš sve. Podsjetimo, na jednoj žurki koje veliki šef organizuje za zadrugare pevala je poznata pevačica Andrejana Čekić i taj provod će zadrugari dugo pamtiti. Ona je na početku otpevala svoj veliki hit Kraljica u zlatu, a nakon toga su se rađali hitovi Srećo pojavi se i Totalna anestezija. Nakon toga ona je dala mikrofon Urošu Staniću, mikrofon kao ko bi zapevao njeni veliki hit Party Party.